Zdravo ljudi, dobrodošli u još jedan kviz. Danas imamo novi kviz za vas, zove se The Higher Lower Game. Bukvalno je fora da vam da dve stvari i treba da pogodite koja je više tražena na Google. Koja je googlana više, bukvalno. Ovo je novo za mene, ne ovo. Koji je više googlan. Googlan, dobro. Realno. U principu kad igramo vidjet ćete, kao i uvek, gubitnik ima kaznu i to je to. Idemo na igru. Za početak ćemo da igramo klasičnu igru. Dobro, Nuts County, ne znam šta je, i Batman Begins. Batman Begins. Logično. Naravno. Pringles ili Batman? Pringles. Tako je. Dobro. Ne znam šta je, lower. za malo. Da, inače u onog momenta kad pogrešite, to je to, kraj. Igrat ćemo ja pa ona, i koji ima veći skor taj nosi jedan poen, koji ima više poena na kraju i svih igara. Taj je pobednik. Da. Tako da idemo dalje. Nocturnal Animals ili ovo što ne znamo šta je. Verovatno Nocturnal Animals. Logično, i to ne za malo, da. Ne znam šta je to. ESPN mnogo više. Dobre. To je providno. Uuu, Thailand. 25 miliona. Majde. Pa sve srpske pevačice su bile tamo, ja mislim. Znaš, za početak. Na Tajlandu? Da, to je sad fancy, znaš, nisu više grčki budvi i ostalo, nego Tajland i pa da. Nisam znao. Atlanta Falcons. Kod nas ne googla niko. Niko, vrlo je, vjerojatno. A Amerika, koliko njih ima? No, ne znam koliko. Da li više od milion ljudi mesečno googla ovo? Ajde. Bilo za malo. Ovo je stvarno bilo. Surfing. Malo neki pojam, generički. Finding Nemo. To je nekad bilo popularno, nije više. Pa da, koliko više popularno. Lower. What the fuck? Isto je dobro! Okej. Da, ali pa ti ako živiš to znam njegov on Finding Nemo uvek popularan. Realno. Top Gear. I to stariji, ali je HR. Naravno. Aha! Warm to Black. Aha, najcrnja crnja. Da. Black is najcrnja crnja. Black is black, that ever blacked. Da. Lower definitivno, ne znam koliko ljudi čuo uopšte za to. Heroin. Pa verovatno ima više. Dobro, nije mnogo više. Samsung. Da, dok ne nauče način da se Warm to Black šmrče, tako da. Da. Botox, lele na šta liči, ovako go daje i šta go daje. Ali definitivno manje. Dobro. Whiplash. E. Nekad bio popularan, više nije. Opa, dobro si 14. 90% ljudi koji igra ovo je imalo manje od mene. Opa, okej. Dobri smo. Izvolite. Hvala. Znači, treba da pređem 14. And here we go. Klasika. Sika bude nula po jedna odmah. Victoria Falls ili Taxi? Taxi. Realno. Taxi ili Berlin Wall? Mislim, nije teško manje od... Više, sigurno. Realno. To nije toliki problem. Huda... Ne znaš ko je Warren Harding? Huda heck? 22.200 ljudi zna. Da, i cenim da to nije teško prebaciti. Uopšte. Šta je sa... Uj, ne znam. Engagement ring. Ovo je... Šta mi se pokušao sam samo da te ono... A ja sam bilo pozorom kao šta? Izbacim jedna pozorom, to je vrame, ne mogu li učiti toliko. Sad, koliko ljudi veruju Google doktoru.
Pa ako ćemo tom logikom previše. Pa da, i onda iskucaju... Koliko god da je cifra previše. Da, iskucaju engagement ring i onda vidi cenu i onda sledeće strok. Možda je to fora, šta su ljudi googlali posle, pa da, kao da, šta pa je to, više ovo. Meni, pa ja bi verovatno googlala, otprilike bi ovako googlala. Ne znam. Oh, the pressure. Okay. Ljude više interesuje engagement ring, da. Pa ne, možda i da dođe do toga da kad vidi cena, možda i stigne ja da iskoci iz toga. Da. Tony Blair. Fuck! To! 1-0 za mene. Da. Šeš ga da dobro. Izvoli predati štafetu. U drugom delu ove igre igramo Beat the Clock. Bukvalno imate 10 sekundi da odgovorite šta, da li je veće ili je manje. Idemo. Trafikin Zlatan Ibrahimović Zlatan. Weather. HR sigurno 151 milion. Nije ni bitno, manje. Da, bio je malo pre. Da. Palestina, pa verovatno više. Sve je više, da. Da, pošto je 22.000. Sea World. Verovatno više. Uhuhuhu, za 100.000. Street Fighter 5. Manje. Dobro. Idemo, Miami Heat više. Možda je bolje kad ovako ne razmišljaš, ne znam šta je ovo, lower? Da, dobro, očigledno ne znam. Ovaj, Toronto verovatno više. Toronto Raptors, ja sam čuo za Toronto. Idemo dalje, Isis više. U, 1.800.000 sam očekio sam više. Dobro. Crystal Meth. Uuuu. Ajde sad. Ajmo lower. To, dobro je. Ne smijem ljudi, zašto je za drugo? Da, realno, skydive. A verovatno više. 11. Opet će da bi jel. Opet sam u top 10. Da. Ajmo. Nemo da si previš. S obzirom da je tebi trebalo više da odgovoriš. Da. U prethodnom delu ja se nadam da će ovo da... Let's go. Kopa. Idemo. Realno. Dead. Lore. Sve je lore, dobro. Sve je lore. Horoskop. Oh, brate. Tebra horoskop. Pa otko znam. Koliko ljudi. Eto, sad već. Dobro. I to za 10. I to Bruno Mars. Vidiš, sigurno. Da. One Direction. Uuuu. Ajde, ovo će bude tu negde. Pobjeda! A dobro, realno, posle koliko godina? Posle koliko vremena? Realno. Ajde, znaš jednom i ti, ajde, ale. Eto, ovaj put nisam sam smislio kaznu. I pobedio sam. Da. Što prirodno znači sad ti smisliš kaznu. Ne. E, ali opet je sad, znaš, sad i meni rekao što ti je rolo facu. Pa dobro, realno, smislili smo zajedno, tako da... Nije nikom. Da, pola, pa ne, ko šitirat će meni da se razvoju. To da. Znači, ne uopće piše koliko sam srećen. Mogu da zamislim, zato što svaki put do sad bio siti. Elem, došli smo do tog zeznutog dijela na koji ja nisam navikla, ja prosto sad ne znam kako se nosim s ovim pritiskom. Ja sam izgubila, tako da meni sleduje kazna. A kazna... Kazno smo smišljali prethodnih 2 sata. Da. Jer kao šta ćemo ovo, pa ne, nije to, pa ide ovo, pa ide ono i na kraju smo došli ili ćemo kašičicu chilija, ili ćemo kašičicu senfa. Možda vam kao... senf ne zvuči, ali zamislite da pojedete cijelu kašičicu samo i senf. Da, očišću senf. I onda kao, a senf nije ljudima zanimljiv, ali nije ni chili, pa šta ćemo onda... Oba! Muhahahaha! I ja imam čas da napravim. Napravi. Tako da, sve što sam ti ono... sve što sam ti loše učinilo u prethodi 15 godina, evo ti zlatna prilika da mi se osvetiš. Mesta. Aha. Oh.
Ne, ne. DF World. Ali bukvalno. Ja ću doma. Dosta, nećemo više da te mučimo. No, pa hvala ti. Ja ću doma, to je to. Evo kako to izgleda, bilo mi je... nemam pojma da li se vidi, ali nije ni bitno. Bilo mi je zadovoljstvo do sad. Uručujem ti hvala. Svoju kaznu. Okej. Bilo je i gore. Realno bilo je i gore. Realno bilo je, on je sve i svašta jedničko pojeg popio. Znači, bilo je i gore. Sjećaš kad smo svi onako volontirali da pijemo kaznu za 10 jugove kviz? A od toga nema gore. Znači, kraj, može da bude šta god hoće. Okej, sve žuće. Znači, ne znam ošte kakav je ukus. Ima onaj sem sa ukusom čilija. Koji je ljut, koji je stvarno ljut. U jednom trenutku sam ga kupio i ne znam, bio mi je okej, bilo mi je malo ljut, ali nije bilo nešto strašno. Mislim, bio je ljući od običnog sema. Ali ga nikad nisam mešao sa običnim čilijem. I ne znam, ajde sad da pitamo Milicu da li je ljuto. Super je, znači nije ljuto, eto možete ako volite ljuti, ljući sejmf. Ok, prošlo. Možete da ga... Au, brate. Probate. Zašto je fora? Ja jedem kao nešto pomalo ljuto, ne preteram. Ali... je fora zapravo u tome da... znaš, nije ono... staviš kaživicu u usta i onda je polako i sve ljuči i ljuči. Ne. BAM! Odmah je ljuto! E, i evo to traje ovoliko koliko je trajalo, ovo je prošlo. Sad je meni ljuto, ali nije zapadnije nas. Čitav minut. Ali... balavim kao nenormalna. Oznojili su mi se dlanovi, preznojila sam se cijela. Ali bukvalno je ono, neko je uhvatio ogromnu tipa Reaper, pa priča ti je palio tu glavu njome. Znači, toliko ljuto. Očekivao sam da će bude malo gore, ali nije. Ukus je odvratan. Znači, jeste ljuto i to kao prozme, odvratan je ukus. Odvratan? Ja koliko volim senf, ukus je samo toga... dobro, samo senf i malo zelo. I meni treba voda. Pre nego što pobegnete, pogledajte prethodni video levo. Pogledajte prethodni kviz desno. I prijavite se na naš kanal u sredini. Do sljedećeg puta. Poi.